čast ko je napravio. Ovaj klip stvarno je. Kao i svake godine, Milane, ja moram da imam. Ali stvarno, ljudi, to se ne radi. Normalno. Da. Ša, kako ti se sviđa? Pa gledaj, znači... Ko je? Tara napolju po njegovoj priču radila 10 puta gori stvari. I to smo prešli, ali se ovo ne radi. Ne, ovo... Ne, iskreno, evo sad... Padaju glave, nije pala ni jedna. Ne, nisam to pričao za neke u gradu, momci, bla, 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 ono, nebitno. Ovaj, da, to pa ne znam, presmešan je klip kao i svake godine. Mi smo napravili ovaj videoklip. Ne znam ko je pravio, ali svaka čast ja ko je pravio. Ja i majka, o mene i tetka, šalim se produkcije. Ne, svaka čast ko je pravio ovaj klip, presmešno je i delujem sebi kao Jelena Batos ovde. S onim Nenade, samo sad je, to se ne radi tako. Da, dobro, ali stvarno je, znaš koliko si puta to veće to rekao? Milion. Da. I od tada se stvarno to više ne radi. Dobro, postalo je viralno, tako da... On je mene ubedio da to ne radi, ja više ne odgovaram, nikome treba nikome. I postaće savjetnik za to, otvaram agenciju za to šta se radi, a šta se ne radi. Gledaj, izvaće mi se agencija, to se ne radi. Tako je, kao detektivska, tako je. Da, kao Poirot da budem. Tara, gde mi je Tara? Nisam tu. Ej, kako se čini što smo napravili ovaj klip? Ma, top. A reci mi ti šta ti misliš, da li se to radi? To se ne radi. Ne, pa dobro, zabavno smešno. To se ne rađa, ali to se ne radi, da. Da, to se ne rađa. Svakako sam se lepo, ismijala sam se lepo. Nenad Aleksić, ša je bog. Ne, za te sprdnje, za te izjave, znači pa, stvarno. Pa ja ne znam zašto, ali ja nije, vam kažem ja stvarno na Instagramu u save, gdje čak i kad smo raskinuli, onako naduvam se, jednom kući gledam njegov smešni klip. On je stvarno hit. S tim nekim izjavama meni je on bog otac. Ima sa energijom, ne, sa sve znaš, moguće. Znaš onu situaciju, on se popeo na krov, popeo se na krov, će da beži i dolazi cijela kuća, pričam ja, brate, Nenad beži, ovo ono, ja koja dolazim, te bra, druže, šta ti, šta radiš na krovu? On koji, ja sam ti dečko, tako te neke izjave su meni. Pa je ono za Kenana, za Papuča. Ne, baš gledaj, je bilo generalno i napolju, tako kad smo se zezali da, u nekom društvu. Da, ima je situacija, meni je Anđeli dosadno, moja najbolja drugarica meni dosadno. Piše! Ajde da sprdamo ša. A mi tad se nešto pokačemo i ja nađem, slušaj, i meni neki fanovi, antifanovi pošalju mi neke lažne prepiske, ono ja znam da nema veze sa životom, a mi nismo ni zajedno. I ja mu pošaljem, rekao, evo šta si uradio. Ne, antifanovi, nego parče. On se za 3,5 minuta, ne znam kako, doleti s Novog Beograda na Banjicu. I samo ga čuješ, nisam. Ono kao da je pričao o bivšoj ženi, s te prepiske. Ne, ba mi 1000 stvari da, se da, njemu ja tu nabacilo, čisto mi je bilo interesantno kako lažno se nervira. Majke mi ne prijeva. Da, i Nenad ima Anđela to zna da izimitira bolje nego ja. Ima to nešto, nisam, ali on ode totalno drugu frekvenciju i krene se tresa ovako. To je ta interna fora, sa nisam to pričao. Da, i meni Anđela čestice napisala, kao i nisam je tu, neće nikad spomenu, nego nisam, to je ta interna šala. I onda se tako sprdamo, ne znam, Nenad se pojavi, Anđelo i mene vidiš. Kao, nisam! Ali ne znam, ti obi smo po crvenice, a sve ne venemo, poiskaču. I tako, ne, stvarno je bog otac za te neke stvari. On je kao Janjuš u prvoj sezoni, tako nešto. On ne može, on se ne trudi da bude duhovit. Da, on se ne trudi, on jednostavno je to. On ima toliko energije da on 24 sata može da priča. A to se ne radi. I sad ga pitaš šta je bilo ovo ovde kao, i on ti ponovo sve priča što je pričao ovom, sat i po već. Sve. I tako idemo dalje, ali to se stvarno ne radi. Normalno. Razumeš? Stvarno si bog otac. Hvala puno, Milanče, i hvala ljudima. Želi li neko još da prokomentariše kralja realitija? Hvala. To se ne radi. Marko, jesi zadovoljan? On je stil života postao napolje, vi znate. Kad sam ga video u onom all-timeru, creva su mi se prevrnula. Ja rekao, ugasili smo ga. Znači, ja ove budale ponovo da trpim ne mogu. Ali ove sezone uživam, pa i kad pričamo, ja pričam, sprdaj se, zajebavaj se, misliš šta? A šta sad da radi? Šta sad da krene da čuka ovde lupa, da skače po krovovima, po plafonima, pravi ponovo budalu od cipa, bolje da okrene na sprdnju, druže? Nema toga sjebo, više. Zajebo sam se, desilo se, uradio sam ovu soć strašno, zabole me kurac. Uvijek imate šansu da ispravite. Tako da i super se šali, meni ono glovo. To se ne radi. Ne. Mačići, meni su to omiljene bilo... stvari ovde. Pakiša. Ja ti se kunem. I dalje me zove, a i dalje me zove Maki. Znači, i dalje me zove Maki. Dobro. Samo oni Misica su me u životu zvali Maki. I niko drugi. On i Jovana Misica. Niko drugi. Mene mama od Milošte. Dobro, mene mama od Milošte nije žensko, zvala Maki. To nisam zove bio Maki. Mio. Ja, a ja tad znao on... U haosu su bili, nisam baš toliko volao, nije ga šaba. Nema, mi smo bre, još to je bilo kad smo ušli, mi smo u novembru negde, kad je haos, onaj bio, kaže onaj kriminalčić i novinarčić se slaži za mene i za Kristijana. E, mi smo taj, ja sam njoj svašta taj, ona me... Ne, priča za ša. A, za ša.
A za Jovana me maki. To su jedine dve osobe, kunem ti se, meni niko nikad u životu, Miloš, toliko nije imao prema meni. Kao njih dvoje. Majka ime izdenjava. Oni su me samo zvali Maki. Majka rođena me nije nazvala u životu Maki. Znači, nikad joj toliko mio i drag nisam bio. Da, šalim se, naravno. Ali ja ne. Tako da, ove sezone mi je top i sprnja i zebancija. Ne mogu još nekako na taru, ali ne mogu, nemam živaca ovih dana. Polako, dobro, menja se tara. Meni samo kad bi tara dala malo prostora, malo više energije da mi da pozitivno, ja bi se sprnuo. Ja njoj pričam, tara, molim te, daj zezaj te se uživ. Ja nikad veće samo kontrolu nisam imala nego posljednjih par dana. Jeste, ali da. Znaš, i da se i ona sad još malo šali, to bi drože do jaja bilo, bili bi simpatični, interesantni napolju. Dobra, ona voli ove klipove, vidiš, ona voli da ovo znači jeste, pozitivno. Jeste, ali onda nek se potrudi da bude više takvih situacija, a ne situacije pa s horror filmaka. Pa ne bi bio da ona nije da knuće, tak, razumeš? Pa jeste, nikad bi malo pozitive još unela u to. Kad bi mu dala špric jedan, kad bi mu udarila ona špric jedan, bio bi on još bolji. Pa i veruj mi. Upravo sam sad to rekao. Ona još uvek živi u tripu da može kao od nečeg da se ispravi, da se nešto... Koga boli kurac više? Druže, koga više boli? I ljudi, ne postoji ništa gore što je moglo napolje da se uradi od onog ovde. Tako da sad treba šala, zabava da postanu interesanti. Šaje već postoje interesanti. Jeste, majke mi, ne opterećuje me ove sezone. Prošle godine njemu izađe vena, druže, meni sve vene izađu od njega. Znači, i reci, oj, ovako mi se drma ispred mene, ja ne znam što da radim u tim situacijama. Plače, ja slabo umem da tešim. Ja i kad je Dejan bio u pitanju, ja sam se ovako pored razmišljao da li je bolje da ga zagrlim ili nije bolje da ga zagrlim, da li će mu značiti ili mu neće značiti, i onda kao zagrlim. Znači, ja nisam taj tip, niti ja to umem, niti mene može iko da uteši na ovom belom svetu, sem sam sebe, meni ništa ne znači. Važno mi da ga ne tučem više i to je to. E, da, ali i malo da se zezaju, da vuku čaršav. Ej, da je Janju skinuo čaršav, prebila bi ga tara, šalim se. Ma, nisam lud. Tako da, super. Ne, to ljudi... Super, super. Još tara da se... Još tara da se... Da ne vrišti malo i da ne skiči, da njišti i da ne tripuje neke stvari i da ne živi u teorijama zavere ako neko kine pored nje da će umret od karcinoma. Znači, samo još te stvari da ispeglaju i da mu da malo vetra u leđa, oni će ovdje šao u program. Pa jeste, pa šta da radi? Pa ja bi se prvi sprdao. Ja da sam tolika sranja napravio, ja bi se prvi sprdao u životu. Nego jebi ga, pazim se da ne napravim. To si ti. Hvala, Maki. Idemo dalje, videli smo ovo remek djelo. A mi sad gledamo sljedeći videoklip. Ajde da vas malo...